Da odmah objasnim za sve vas koji niste želeli Dejana Radonjića, dobili ste jednu grčku verziju njega, u Janisu Sferopoulosu. Ajde da objasnim ovo. Dosta vas se neće složiti baš s ovim mojim uvodom i svestan sam toga, ali imam jako dobro obrazloženje zašto je to tako. Dosta vas nije ni želelo da se recimo desi da Dejan Radonjić dođe, niti da dođe neko sličan njemu, neko ko ima takav stil košarke, ali opet taj stil košarke jeste donosio velike rezultate timovima s ovih prostora, ne samo u domaćim i regionalnim prvenstvima, već i u evropskom prvenstvu. I Partizanu sa Duškom Vujoševićem i Crvenoj zvezdi sa Dejanom Radonjićem. Ali pre nego što krenemo na Sferopoulosa, da se mi malo osvrnemo na celu tu priču koja se desila sa Duškom Ivanovićem. Ja sam nasnimio jedan klip gde sam pričao konkretno o utakmici, ali sam se dosta okrenuo kao neka fokus tačka tog klipa jeste bio potencijalni otkaz Dušku Ivanoviću i neću da kažem da sam znao, ali otprilike slutilo je da ide ka tome. Slutilo je da jednostavno izgubio je slučajonicu u tom nekom smislu vođenja samih igrača, poverenja tih igrača. Verovatno na to ima dosta uticaj i tih nekih treninga koji su bili previše naporni bez neke preterane potrebe, jer vi kada dođete u jednom trenutku do toga da vodite ekipu gde imate zaista neke zvezde evropske košarke ili bilo koje košarke, kažem, imate neke zvezde koje su prošle dosta nekih različitih trenerskih filozofija i koji znaju šta im odgovara individualno, šta vole, kakve treninge vole, i to nije sad stvar ono neke razmaženosti, nego prosto čovjek zna šta mu odgovara, šta odgovara njegovom telu, i jako mu je bitno da nema tog jednog trenera koji će da ga gnjavi, da ga maltretira sa nekim možda nepotrebnim stvarima, po čemu Duško i jeste poznat. Što suštinski ne mora da bude loše po Duška. Duško može da radi sa mladim igračima, da radi sa nekim možda neafirmisanim igračima i da njih dovodi na jedan visok nivo košarke, ali definitivno taj neki njegov pristup nije baš optimalno rješenje za ove zvezde evropske košarke. I to ne znači da su ga igrači oterali, niti bilo šta slično, prosto videlo se da nema hemije, videlo se da ta ekipa ne funkcioniše dobro kad su zajedno i moralo je jednostavno da dođe do te promjene. I mnoge je začudilo što se to desilo tako brzo, prosto kada vidite da trenutak takav, da vidite da ne može da ide ka boljem, da neće biti bolje u narednom onom tamo meču. Mislim, kad je došlo do toga da sam ja pričao o tome da trener možda treba se razmišlja da se menja taj trener, znate da je jednostavno došlo do te neke krajnje tačke gde ni ja lično nisam video nešto dalje. Prosto nisu videli ni ljudi u klubu i odlučili su se za jedan radikalan, jedan možda ne toliko popularan potez, ali potez koji je jednostavno morao da usledi. Pa onda u slučaju da Sferopoulos nađe neke probleme u timu, on će odstraniti te probleme u timu, onda više nije trener, onda su sada igrači, onda jednostavno to prelazi na igrače. Tako da, ovaj potez koliko god bio neomiljen, nepopularan i kod nekih navijača izazvao neki gnev bez, je bio jednostavno potreban u ovom trenutku. I tu se stavlja jedna tačka. Okreće se nova stranica, dolazi Janis Sferopoulos, dolazi jedan trener koji ima dosta iskustva, radio je po Euroligi, vrlo dobro zna šta je Euroligaška košarka, igrao je veliki broj utakmica, kažem, u evropskim takmičenjima, 8 godina vezano je vodio, prvo 4 godine je vodio Olimpijakos, potom je 4 godine vodio Makabi, i kada imate jednog trenera koji je po 4 godine bio u tako ozbiljnim sistemima košarke, i pritom i tu pravio neke rezultate, vama je zapravo vrlo jasno o kakvom je treneru reč. Opet, to naravno ne znači da je Duško Ivanović neznalica, niti bilo šta slično. To ima veze sa nekim drugim stvarima, ne da je neznalica, naravno daleko od toga, Duško Ivanović je vrlo dobar trener, izuzetan trener. Međutim, pristup samim igračima, pristup samoj slučionici igri i sve što smo mogli da vidimo i da čujemo od nekih drugih ljudi koji su radili sa Sferopoulosom, koji su pratili njegovu igru i tako dalje. Mogli smo da primetimo što se tiče Sferopoulosa. Ja opet ne tvrdim da će on dati bilo kakav rezultat, samo je bitno da tu slačionicu dovede u red i da načini neku hijerarhiju koja mora da postoji u ekipi, a koja trenutno nije nešto pretjerano vidljiva. Sferopoulos je jako poznat po tome i po tome možda i najviše podsjeća na Dejana Radonjića, izuzev svih košarkaških stvari, govorim sad van terena. Možda po tome najviše podsjeća na Dejana Radonjića, što zna da postavi hijerarhiju u timu, da se zna ko je glava, i to je pokazao na XY nekih utakmica i onih, što se kaže, beznih njegovih timeouta, gde je izbacivao igrače, gde je znao da se posvađa sa njima, čisto da održi taj status,
ajde se tako izrazim, nekog alfe na klupi, odnosno u timu, da se zna da je on glavni, da nema neko drugi ko će njega da nadglasa, da nadjača njega, tačnije, pred ostalim igračima i onda on tu da ćuti, da čeka možda da se vrati u slačionicu, da im tamo nešto kaže. Ne, on će odmah iste sekunde to rešiti, kazati šta ima da kaže i napraviti jedan statement na taj način. To je radio sa Kemom Birčom, to je radio sa Papanikolaumom i još nekim raznim igračima. Znao je da ih izbacuje jednostavno sa utakmice i da na taj način postavlja upravo ono što sam rekao, statut sebe, odnosno status tog nekog alfe u timu, jednog prvog čovjeka koji se za sve pita. Naravno, voleli su ga igrači, ne bi on ostao toliko dugo u Olimpijakosu i Makabiju da ga igrači nisu voleli, da ga nisu poštovali, ne bi tako lepo pričali o njemu na kraju krajeva, on je u nekoliko sistema znao da ostane po nekoliko godina, što pokazuje o tome kakav je. Voleli su ga ljudi po vlasničkim strukturama, znali su da daju lepe preporuke o njemu i da kažu po koju lepu reč. Što se tiče neke njegove ljudske strane, što se tiče same možda ja kažem trenerske strane, i tu podsjeća pomalo na Dejana Radonjića, pomalo više, ne pomalo, ali pomalo više, u jednom prostom smislu, da ne ulazim sad pretjerano u detalje, ali u jednom prostom smislu. Voli čvrstu odbranu, jako voli čvrstu odbranu, znači pre svega njemu je odbrana osnov cele košarke, voli tu fizičku odbranu. Voli da napravi faul, voli da uđe, da igra tu pametnu odbranu, prosto jednostavno apostrofira odbranu kao nešto najbitnije u samoj igri, ne na način kao što je to Duško radio, nego na jedan potpuno ono Dejan Radonjićev način, a sa druge strane igra dosta spore napade. I on je kroz samu Euroligu imao, ajde dok je bio u Olimpijakosu, imao je takvu statistiku da je bio najbolji defanzivni tim u Euroligi tih godina, pritom ponavljam, on je u jednom trenutku nije vodio najskuplje timove Euroligi, to su uglavnom bili timovi koji su bili negde između sa platama, znači ne najmanje plaćeni, ne najviše plaćeni, ali neka sredina možda malo više kao onoj plaćenijoj strani. I opet sa tim timovima, konkretno s Olimpijakosom, je uspeo da dođe dva puta na finale F4 turnira i da napravi jedan zaista dobar rezultat, gde je doduše gubio prvo od Real Madrida, onda poslije od Željka Obradovića protiv Fenerbahčeja. Inače, vrlo interesantna stavka što se tiče duela sa Željkom Obradovićem, ima pozitivan skor, ako sam dobro ispratio, ako nisam pišite dole, ali u svakom slučaju mislim da ima pozitivan skor što se tiče naravno Evrolige. Ako se vratimo nešto ranije dok je vodio Panionios, pa je tu Željko Obradović vodio Panathinaikos, tu ne treba ni raspravljati, naravno tu je daleko bilo od neke komparacije, ali kažem, što se tiče Eurolige, tu ima pozitivan skor. Dakle, uspio je da uspostavi tu neku primarno defanzivno jako dobru ekipu. Bio je prvi defanzivni tim sa Olimpijakosom, međutim imao je najsporije napade i to je ono što govorim, neće on igrati lepu košarku, neće se ta lepa košarka svima svideti. I kada se desi da neki tim, njegov tim, tačnije ako se desi da Zvezda odigra lošu utakmicu i da dobije, svima će to biti kao ok, ajde, prelazi se preko toga, postoje rezultati i sve ostalo, problem će nastati ukoliko on krene da gubi. I da li će krenuti da gubi, to naravno zavisi od njega, zavisi od njegove ekipe, zavisi od toga koga prepozna kao neke lidere i koga prepozna možda kao, ajde tako se izrazim, kancer slačionice, kao najveći problem u celom timu. I sad tu se postavlja pitanje koga će on odstraniti iz ekipe, koga će zadržati i postoje razne neke priče, pre svega dovešće neko pojačanje, to je gotovo sigurno. Priče su da se Bjelica vraća, ja iskreno koliko znam neće se vraćati, eto ta neka priča je da je završio čovjek karijeru, mada stvarno ništa me ne bi niti iznenadilo niti začudilo. Pojavljuju se neka imena da on može da ih pojača, mislim, Kem Birč je odličan igrač, eto, pojavilo se ime za njega. To je fantastičan igrač, to je igrač po njegovom ukusu, igrač koga je on trenirao. Inače, trenirao je Miloša Teodosića, što je vrlo važno istaći, trenirao ga je kao asistent u CSKA Moskvi. I vrlo dobro zna ko je i šta je Miloš Teodosić. Nego da se mi vratimo na to Kema Birča, kažem, Da li je realno da ga dovede, slobodan je igrač, ali opet ako izdvajamo mi sad igrače koje on trenirao, a koji su slobodni, vi imate tu i Tarika Blacka, vi tu imate i Nate'a Waltersa, imate i Derika Williamsa, sve su tu jako dobri igrači koji su slobodni na tržištu, a Zvezdi treba jedan, ajde kažem, startni centar. Sad, reći će svi, ok, Zvezda ima, ne znam, 3 centra, 4 centra, 5 centara, koliko već ima. Da, ali opet tu su svi neki igrači koji mogu da budu izmene i nijedan od njih se ne ističe kao neki zaista starter.
fali te defanzivne moći, to Bolonboj u nekoj meri jeste, ali nije dovoljno brz, niti eksplozivan, niti agilan da može da odigra defanzivu na nekom najvišem nivou. On može da igra odbranu protiv nekih čvršćih, viših igrača, ono što je Kuzmić godinama radio i da to zaista radi dobro. Međutim, što se tiče neke agilnije, brže odbrane sa nekim iskakanjima nakon odbrane pika, sa brzim vraćanjima, sa dobrim preuzimanjima, tu Cambridge može da upadne u priču. Ali opet kažem, Cambridge je poprilično skup igrač i pitanje je koga treba odstraniti iz ekipe da bi se njemu otvorila pozicija. Ko treba da jednostavno trpi to, ko treba da pređe možda na poziciju četvorke i tako dalje i tako bliže, mnogo nekih pitanja se tu postavlja. A sve u svemu kažem, da će biti nekih pojačanja, hoće, najavljuje se da hoće, da znamo koje, ne znamo. Da li je to Cambridge, ne znamo. Ostaje samo da sačekamo i da vidimo šta će biti na kraju rečeno. I ono što je možda najbitnije u celoj priči za start same saradnje Sferopulosa sa Zvezdom jeste da postoji poverenje tih nekih vlasničkih struktura u njega, što je na kraju krajeva i on istakao kada je završio ovaj prvi trening, kada je dao intervju za YouTube kanal Crvene zvezde, gde je istakao da se zahvaljuje Nebojši Čoviću, da se zahvaljuje toj vlasničkoj strukturi koja je omogućila i koja ga je dovela u Crvenu zvezdu, što on dovoljno govori o tim nekim namerama ljudi u klubu. I to dovoljno govori da poverenje postoji. Međutim, da se mi ne zavaravamo, to poverenje će postojati do trenutka dok on ne krene da gubi previše, a na kraju krajeva ja mislim da će taj mogući nastavak saradnje da se odluči na kraju sezone u zavisnosti od rezultata koje napravi. Ako uspe da osvoji Admiral Bet ABA ligu ili uspe da uradi nešto veliko u Euroligi, verujem da će mu vrlo, vrlo rado ponuditi produžetak saradnje, s obzirom da je reč, čini mi se, o 1+1 ugovoru, i da će biti svi zadovoljni. Ukoliko ništa ne uradi, džabe svo poverenje, tražit će se neko novi i to je prosto istina. Da li postoji neki dalji plan? Svi pričaju o nekom tom daljem planu. Da li postoji neki dalji plan? Plan je naći trenera koji će razumeti celu priču, koji će uspjeti da postavi neki određeni sistem. I to je osnovni plan. Kada uspe da se nađe takav trener, a prosto za tako nešto morate imati malo više poverenja i u razne trenere koji dolaze, morate imati određenu ideju kakvog trenera želite. Ako je Sferopulos taj, pa onda mu se može desiti, onda se može desiti da i ranije dobije to produženje saradnje. Tako da, vidjet ćemo, mislim, sezona je duga, sezona je zanimljiva, vidjet ćemo dosta stvari ove godine, već sada dosta iznenađenja ima. Ko će otići, postoje neke naznake za određene igrače, ali da ne pričam puno, svakako čuće se u nekom narednom periodu. Šta vi mislite o ovom potezu, šta vi mislite o mojoj priči, šta vi mislite o Sferopulosu, pišite dole u sekciji za komentare. Nemojte zaboraviti ostavite like, prijavite se na Admiral Bet YouTube kanal, zvonce ono lupite, vam stižu obaveštenja, pa se mi vidimo u nekom od narednih klipova. Ćao!